Onda se vratite, večeras imam sjajne goste, Ana Bekuta, Karin Žinović, Šaban Šaulić, za 5 sekundi i ovde. Ostanite sa nama, saznaćete šta vam treba za razgovor sa Harisom Žinovićem. Da čekaj sad, ako si se obratio meni, završi sa mnom, pa onda, mislim, nema smisla. Evo, stvarno. Doviđenja. Ali ja bih rekao, i tebi, molim te, pusti me da završim. Šta je tu loše? Ništa. Zato te ja uvijek i puštam da završim. To je to. Da mi se ne bi desilo ovo. Zašta je Šaban Šaulić najstručniji? To je Šabi da si ti veliki stručnjak za ribe. Pa pet se od kako sam se rodio, izgleda nešto falilo u ovom somu kad je došao kod tebe. Čime je došao kod tebe, a? Ja bih voljela da mi otpevaš jednu pesmu. Ja? Da. Misliš da ima smisla u ovom društvu? Da ti kažem jednu stvar. I poraz je sastavni dio pobjede. Prihvatiš to kao svoju diviziju. Prvu gošću večeras, kao što sam već rekao, bit će vesela, luda epizoda. Sa nama za početak, Ana Bekuta. Hvala, dobro večer. Ćao, dobro večer, izvoli. Hvala. E vidi, ovdje sam te spremio sa kojčićem, ti bude hladno. Za svaki slučaj, molim, da se nađe. Vidiš kako sam pažljiv ja. Jesi, odavljaj. Neko onaj tvoj. Ana, dobro večer, dobrodošla. Hvala. Drago mi je da se vidimo posle, u suštini, kratkog vremena, onako, relativno skoro si bila ovdje. Da, bilo je to pred moj koncert. Pred koncert, tako je. Ove godine, početkom ove godine. I opet imamo dobru priliku, koncert Melem za dušu, koji će biti 29. novembra u Novom Sadu, u Spensu, ali tako? Tako je. I onda Beogradska arena 6. decembra. 6. decembra. Da. Ono što je ovdje najneverovatnija priča, to je ko je na koncertu, ti, Šaban Šaulić i Haris Džinović, zaista tri ozbiljna asa narodne muzike.
Ne znam da li u ovom trenutku može bolja trojka da se spoji. Pa znaš šta, mi smo u ovom triju pevali na Jun Festu. A to je letos bilo na Ušću. Tako je. Tako je i otuda ta ideja i mislim da je dobra, da je dobra zamisao i mislim da će ovo jako lepo proći kod publika. A jel ste napravili redosled? Jeste žrebali ko peva prvi, ko peva drugi? Pa, nismo još. Generalne probe tek treba da krenu. Orkestar Miša Mijatovića će nas pratiti. Da, hvala Orkestru Miša Mijatovića. On vas je pratio i večeras s tebe, a pratit će njih dvojicu. Da, spremamo i neka lepa muzička iznenađenja. O tome ćemo se još dogovoriti. I ne bih voljela da pričam unapred, jer imamo mnogo ideja i zavisi šta će nam se svidati u tom momentu. Da, dobro. Jesi saglasan da uvedemo i njih dvojicu pa da nastavimo razvoj? Ne bude se ti ja pričam o koncertu kao njih dvojica nisu tu. Kako da ih najavim sad? Ovo mi najteže kad trenam kao najavim. Jeste. U stvari samo ime. Šaban Šaulić i Hari Žinović. Dobro veče, bolje ti dačko. Imao sam malo dramu, sve kako da vas najavim. A znaš kako vojitelj uvijek nešto kao kralj, car, muzike? Mislim da svo trojka se... Dobro si rekao ovo, zdravo momci. Pa zdravo, pa kako? Zdravo dečko. Zdravo dečko, da. Da ne nastavljaš samo, znaš. Znam šta si mi prošli put rekao kad si rekao zdravo dečko. Ne pamtim. Ja pamtim da ti kažem. Lepo je vidjeti vas, dobro ste raspoloženi i nasmijani, to mi se sviđa, svo troje. Pričamo o ovom koncertu koji nas čeka, ćemo prvo u Novom Sadu. To je 29. novembar, ili tako, Spence. I imam neku informaciju da će biti u tom kao jugoslovenskom fazonu, da će, ne znam, Šaban bude Tito, Ana, Jovanka, i jedno ne znam šta će Stihari da bude s nas. Pa ja ne znam ništa, neki komesar. Boško Buha neki. Pa ne ću Boško Buha, znaš. Ja ću znam da je... Ali neki komesar. Što, zanimljiva je ideja, ja sam to negdje u novinama pročitala, odnosno rekli su mi da će se Šaban pojaviti kao maršal Tito, kao maršal muzike, a ja kao Jovanka. A zašto ne? Stvarno lepa ideja, moguće da ću imati one njene divne, božanstvene punđe. Ona je bila jedna prelepa žena, uvek elegantna. Jeste, nego ja sam samo zabrinut što kad su krenuli da razigravaju, bilo je da ja budem Stane Dolanc kao. Meni se recimo ne dopada ta ideja. Azem Vlasi, još bolje. Daj da budem Stane Dolanc. Druže Stane. Druže Stane, da. On će da bude Sava Kovačić. Sava Kovačić, eto možda. To je dobro stvar. Pa ne bih da ti kažem. Ja samo ne znam da li ima brkove Sava, Savica. Svaki hero ima brkove. Sale. Ne bi. Ne bi bio Sava. Naći ćemo ti mi nekako. Da, to je tema za razmišljanje. A zašto Mrka nije Tito, to me zanima. Biće on u prvom redu, pa ćemo njemu dati uniformu Titovu, pa da bude druže Tito. Nemo nešto pogrešiti pred njim, on je preke naravi. Često. Ume da poludi od ljubomora. Ne, dobro. Dobar, Ivan, dobar. Jeste probali išta do sad, niste? A što ćemo probati kada mi pazi ovo? Ako za burek treba kilo mesa, mi imamo 15 kila, pa ne znam što... To možda radite što hoćete, pa ne znam. U pravu si mi. Realno si u pravu. A vas pitam nešto. Sad nam recimo, evo, znamo svi kako će da bude. Biće krcat Spence, biće krcat Arena. Je li ima šanse da vam se to osladi, da vam se dopadne, pa da krenete neku turneju, tako svo troje? Pa to i jeste zamisao. Jeste, a? Da. Hoće biti možda neki duet, a sad mnogo ja pitam, znam. Pevači to ne volim ništa. Naravno, pa to se očekuje. Na koncertu? Pa da. Ma naravno, bit će trueta. Trueta? Pa to će... Koju pesmi ćete pevati u trueta? E to ti ne mogu reći. Nećete mi kaži. Znači mora dođe na koncert, tako? Naravno. Dobro, ajde, doći ću. Kada inače ne bi došao. Ali zamisli da propustiš to. Ja ću ići 100%. Ma Ivane, ja za tebe već karte imam, tako da nemoj da se kiraš. Imaš kod Baneta ovo, a? Ako si dao Banet, on će podeli publici, ono ti kažem. To je takav čovjek. Ja sam njemu zadnje rupa nasvirali, ja sve sam mu dao. A to ne. Podeli. Daj ženama, alo. Uvijek daj muškarcima, kažete. Može i devojkama, naravno. Dobro. Da pozovemo još jednom ljude. 29. novembar, Novi Sad, Spence. 6. decembar, Beogradska arena. Melem za dušu, to je naziv.
ono je bio neki radni naziv, ali ne znam, uopšte, nije ni potreban naziv. Pa ne treba ti kažem, dovoljno staviš vašu sliku na billboard i to je to, ja mislim da je... Ćao, zdravo. Ja sam video tako, ja sam video billboard i bio u fazonu da je super ideja. Stvarno super ideja, ja imam velike očekivanja, nemojte da mi izneverite, molim se. Sljedeća stvar koju hoću da vas pitam je vezana za vaše televizijske angažmane. Tu je možda jedina kategorija u kojoj smo na neki način kolege, svo četvoro smo po nekim žirima, svako ovo je u svom. Damo prednost prvo Hariju, pošto on sa Pinka. Meni je iznenadilo to, nešto, ajde, dugo se poznajemo i dobro se znamo. Ti si se dugo sklanjao od televizije na taj način, nisi nešto fan bio toga do sada. Šta je prelomilo da odlučiš učestvovati? Ne znam, ja mislim da to nije bio nikakav značajan prelom, zašto sam ja to prihvatio ili šta ja znam. Da su neke velike finansijske ponude bile, pa da čovjek ne može da odbije i tako dalje. Jednostavno, nešto mi se učinilo da to onako fino izgleda, što moram priznati, moram biti iskren. Ja se radujem svaki put kad idem na snimanje. Idem zato što je stvarno dobra vibracija, dobro zezanje, dobra atmosfera i to mene čini onako sretnim i zadovoljnim. Kako ti se čine ovi pevači? Ja znam da si ti vrlo strog i u ocenjivanju kolega, kamoli početnika i tako dalje. Ja sam strog u ocenjivanju sebe. Da, za početak, da. To i sam znaš. Jednostavno to je može trasirati put na neki način, otvoriti malo vrata, a i oni moraju staviti nogu, znaš, da se vrata ne zatvore. Jer stvarno je teško napraviti karijeru. Jako teško. Mislim, postati zvijezda to je... Dobro, zvezda mora se rodi, kako sam ja tako su meni objasnili. Tako je, naravno. I ja sam teo postane zvezda, sam rekao nema šanse. Za inženjera se uči, a zvezda se rađa. Zvezda se rađa, da. Ali ima jedna stvar koju ti baš i ne voliš, to je kad voditelji nisu onako nešto kulturni, informisani i pripremljeni za emisiju. I imam jedan insert koji je meni bio dosta simpatičan, kako ja, moj kolega, nema položeno za Harisa Džinovića. Ako si saglasan da pogledamo to. Meni je ostalo sad nejasno. Jeste se dali glas na nagovor Cecin ili ste bili za to da je zaslužio? Nije to nagovor, to je bio konsultacije. Ne, nije to nagovor, mi imamo pravo. Ne, naravno, nego ja nisam shvatio, samo me to zanima. Dogovori, mi to stalno radimo. Miroslav neka slučajno pogreši dugme. Uglavnom, Miroslave, vi mislite da nije za Petri... Čekaj sada, ako si se obratio meni, završi sa mnom, pa onda, mislim, nema smisla. Jedan po jedan. Odgovorili ste mi, niste. Pa nisam ništa odgovorio, mislim, prekineš me, pitaš me. Zato što su meni dovoljne dve reči da sve shvatim, ali Miroslave, jer vi niste dali glas. Dobro, nema položeno za Harisa. Pa dobro, ima. Milanče je dobar, super je lik. Mi sjajno sarađujemo. Nije ovo ljutnja ni na Milana, ni... Dobro, to su tvoji principi, ja znam što je. Pa nije, nego... Mislim, ajde sad da govorimo onako otvoreno. Ako... Ti neko da riječ da govoriš i ti počneš da govoriš, onda ti neko upada u riječ. Ne završiš ni tok misli, ni ti rečenicu, onda ne znam šta. Da, dobro. Čekaj, hold down. Meni je teško da sudim, ja njega cenim, dobri smo drugari. Naravno, i mi smo dobri prijatelji, ja ga cenim jako. Onda ćemo biti mnogo lakše sad ako gledamo. Ali ja bih rekao i tebi, molim te, pusti me da završim. I šta je tu loše? Ništa. Zato te ja uvijek i puštam da završim. To je to. Da mi se ne bi desilo ovo. Vas dvoje ste ovi... Ajde da kažemo kod nas na televiziji u džiriju. Ne, ajde da kažemo, nego smo stvarno. Da, jeste, kod nas na televiziji, Zvezdama Granda. Čini mi se, Ana, da si ti tek ove godine, ili tako, se priključila. Šabi je duže tamo. Ajde, kako vama to sad izgleda? Kako se osjećate uopšte? Ima to među vama? Se raspravljate nekada kako je bilo kod nas, kako je bilo kod vas? Ja sam iskreno bila obradovana pozivom Saše Popovića da se priključim postojećoj petočlanoj ekipi žirija. Iz razloga što volim mlade ljude, volim da im pomognem, volim da im uputim savjet, volim da ih slušam. Trudim se da budem pravična, trudim se da im ne saopštim na najgori mogući način to što mislim, da to uvijem u neku oblandu, da ih ne povredim, jer ipak svesna sam toga koliko njima znači taj jedan nastup na... Dobro, to se vidi na njima i u jednoj drugoj emisiji. Ti mlade ljudi su zaista prepuni tenzije pre nego što izađu na binu. Jeste, stvarno to doživljavaju onako vrlo, vrlo odgovorno. Kao biti ili ne biti. Da, biti ili ne biti. S tim što ima tamo slučajeva gde
vidimo da su pojedini došli i samo iz razloga da budu viđeni. I mi to odmah ocenimo i prepoznamo i tako da ne prođu. Ali one prave talente zaista umemo da procenimo. Jesi ti u stanju recimo da po glasu prepoznaš ko je dobar frajer, pošto vi njih isto ne vidite kao mi. A to je šala koja je potekla. Ja znam da šala bi ume da prepozna koja dobro izgleda to po glasu. To je šala koja je potekla od Šabana u nekoj od prošlih emisija, tako da smo Snežana, mislim i ja, u prošloj emisiji se šalile u stvari na taj način. Ne može po boji glasa da se, naravno, proceni. Šabi, ali može po boji glasa da se proceni? Ja sam na stručnjak za to. Šta je tu presudno, to mene? Šta je to u glasu što objašnjava stas? Pa mene su promovisali u predsjednike žirija, tako da oni su znali da ja imam tu neku moć. Dar sa neba, zovimo ga dar sa neba. Da, bome. Međutim, ja bih sad nešto drugo rekao, dobro, to je malo šala. Ne znam, normalno nija kako koje izgleda. Čekaj, da možda piš sekund, samo da vidimo. Ali sam pogađao strašno. Sekund, evo, pa ću da. Strašno sam pogađao. Pa evo da vidimo. Moguće da sam ja neko božije dete, otkud znam. Ja u stigru ne miri, no dve su mi tvoji dodiri. Svi dobro ide, osim ljubavi, osim ljubavi. Kad me roši samo stigru ne miri, a dve su mi tvoji dodiri. Na nekim mjestima je bila onako fino, meni se to dopalo na nekim mjestima, međutim ja sam od one prve devojke koja pevala, prva osjetio nešto da to vredi. Znači ima neki nešto lepo u sebi, mora da je lepa, zgodna, svašta nešto, jer ja to po glasu osjetio, verovali ili ne, ja sam vidoviti Šaban, da, nisam Zoran, nego i Šaban. Tri, tri, evo ga, četiri, tri, mi... Prošla! Mi smo se glasali u tvoju korist. Mi verujete sad da ja ovaj... Četina, verujemo, Šabrić. Po glasu poznajem da vredim. Hvala najljepše. Prosto mu se teme naježila. Kako? Ma pada mi kosa u oči. Ja si ništa drugo da kažem. Da, htio sam da kažem da malo čas je rekao Haris da voli da se zabavlja tamo i da je to tako. Međutim, istini za volju, ja sam vrlo, vrlo ozbiljan tamo, baš ono ozbiljno, pomno pratim svaki detalj od pevača, odnosno od devojke ili muškarca koji se takmiče. I baš slušam, imamo jedan problem. Tu je malo dalje neki zvučnik, jedan s leve, jedan s desne strane, tako da ja kad počnu da pevaju pesme, a uglavnom pevaju te neke, pa moglo bi se reći, te neke pesme koje baš i meni nisu poneke poznate, ne znam, prvi put ih čujem, i onda baš se namestim da čujem šta kaže. Međutim, to su neke donje lage gdje oni pevaju... I ja su da bojma što je on rekao. I onda Snežana mi je neka ispomoć. Snežana mi je rekao, šta je ovaj peva? Ništa ga nisam razumio. Ili šta je otpevala? I onda ona, pošto ona valjda više sluša od mene, ja ne stižem zbog nekih drugih stvari koje volim. Pecanja. Možda uče peva. Nisam slušao mnogo tih pesama koje oni izvode, tako da baš pomno pratim, ali eto, nisam u situaciji da čujem to sve. Dobro, ovo sad si sigurno ulio veliku nadu svim tim ljudima koji dođe. Pa volim da imaju glasa a la Haris, da sve da razumemo jedan put. To je to. Tako je. Idealan trenutak da nam pokažeš, Hari, šta znaš, ali može? Zvolite.
bar sve ove godine. Tebi ništa ne znaše, meni su baš preduge. Često mi se zaplače. Zar sve ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge. Često mi se zaplače. Da, lepo si mi dao tu uvod. Da, dobro, ja moram kažem svima, ja sam birao pesme večeras, tako da ako se nekome ne sviđa, šta da vam kažem, moja emisija, pa može mi se, što bi se rekao. Jer si baš zavalio kost. Pa da ti kažem nešto, evo sad ti kažem najiskrenije. Jedno od najtežih pesma. To mi je jedna od najdržih pesama generalno narodnjačkih. Ovaj, ako ti dolaziš ovde, majku mu, sad imam priliku, pa ko zna kada. Jel ima baš lično nešto da te tu pogađa? Pa mislim da je jasno da imam. Jel' tako? Pa, da. O, bravo. Treba da objašnjam. Biće jasno svima sve, znaš to je. Nema spasa. Nema spasa, to je tako. Bravo. Možete mi objasnite malo sve te trzavice sa Sašom, i pogotovo ovo između Dorice Brunclek i njega. Meni to malo onako, ko koga pušta, ne pušta, Zvezdica drži, ne daj tamo vamo. Pa večera smo imali situaciju gde su oni potrošili svojih 5 bonusa, i obradovali smo se trenutku kad mi sami možemo da
nas šest odlučujemo o sudbinama i stvarno je ispalo dobro. A onda je Saša dodelio sebi još pet bonusa. Nije. Izvukao je novo pravilo za koje niste znali. Ne, pravilo je tako da u toku emisije oni kao produkcijski žiri mogu samo pet puta da glasaju i to su one situacije kad nema svi šest zvezdica, onda oni odlučuju. Večeras smo imali jedno snimanje gde je on prepustio nama i mislim da smo zaista lepo žirirali, bili složni. Ponekad nam i produkcijski žiri smeta. Pa dobro, da. Znači, najbolje rješenje je da Saša prosto ne učestvuje u toj emisiji. Ja sam mu to predlagao više puta, da. Iskreno budem. On je zapeo, pa to ti. Oni su svakako u prednosti. Svakako su u prednosti, nego mi je žao kad se nas pet složimo i kažemo da je kvalitetan pevač ili pevačica, a on je ne primi, odnosno ne pusti je dalje. Pa zato što je vidio kako izgleda. E, to će biti. To će biti. Onda mi je, ne samo meni, nego svima nama je krivo zašto je to tako. A desi se ponekad da ima samo onu jednu zvezdicu, prođe, a nas pet nismo glasali. Tako da mi je to malo ovako, malo nelogično, ali opet verujem da dobro, on je gazda, može da on misli, jezli, ima veće ingerencije. A verovatno misli da Zvezda Granda mora i fasadno da lepo izgleda. Pa mora, da. Odnosno vizualno. Znači što ja, na primjer, svaki put kad vidim Boru Drljaču, ja shvatim da Zvezda Granda mora da izgleda lepo. Da, on bi bio sigurno pobednik kad bi se takmičio. Bio bi sigurno. Ali Žika Jakšić zna da nam priđe i kaže, ljudi, utegnite kriterijum. Da, vidite gde. Ja znam strogoće ozbiljna kod vas. Ja nisam znao. Za mene je novitet. Ono što je opšte poznata stvar, to je Šabi da si ti veliki stručnjak za ribe. I skoro si ulovio nekog soma velikog. Imamo sliku Bane, molim vas, fotografiju soma. Da, ono tamo što je donešeno. Bane, nemoj tvoju, nego ovu. Strane mog prijatelja Munje, evo, korpus deliki, nema tu laži, nema prevare. Mogu li ja izaći, samo na momena? Da donesiš i ti. Šta misliš, da lažem? Ne, nisam to rekao. Prvo, smanji ribu, ubit ćemo ekskurziju. Nemoj samo da kažeš ko je ko ovdje. Ništa nisam rekao. Nemoj samo da kažeš ko je ko ovdje. Pa ti se me znaš najbolje, ništa nisam rekao, majke. Evo, ovo je bio. Šta sam rekao, ništa nisam rekao. Evo, to je bio kraj. Samo još malo. Evo, još i ovdje. Tu je isto. 36 kila ima som, ili tako? Riba, 36 kila. Evo, samo ovo je nekako najvernije. Gde je, koliko je, bio je metar i 33 i 36 kilograma teže. Evo, koliko tela je on. Evo, to vam je za poređenje, to je znači meni dovde, otprilike. Eto, to je jedna istina. Doduše, prvi put mi se to desilo u životu. Verovatno je nešto falilo. A pecaš koliko dugo? Pa pet se, kako sam se rodio, izgleda nešto falilo ovom somu kad je došao kod tebe. Čim je došao kod tebe, a? To znaš šta je bilo, a? Šta je guto dole pod dnu? Možda je bio čor. Možda je bio. Kari, ono što ljudi ne znaju, ja sticam okolnosti, znam, mogu da zlopotrebim taj naš razgovor ovdje. I ti voliš leti, jel tako, da zabaciš, ali više na morima nego po rekama. Pa volim, pa sad upravo gledam, počeo je hvatat mamce za mene. A, jeste, da, da. Kari vadi ogovor, evo, ozme ti gledaj. Pa laže čovek. Ozbiljan igrač. Sram ga bilo šta je rekao, a? Nije, stvarno, ja znam, on tamo po Francuskoj ide i... To je isto nekao keder, jel? Šta, Petru, si upucao nekad uliku ribu? Molim, a ne, nisam nikad tako. Samo poslije. Zubeca ište ili samo baciš ove štapove pa piješ domino tamo i... Pa mogu mi da ti kažem, i toga se dešava. I to se dešava. I to se dešava. I toga ima, ali... Mogu ja s tobom kad se to bude dešava? Bude poneka ribica, bude. Ja bi da idem kad ne bude riba, nego kad bude samo vina i ovo. Ali tu su ribe, zabacimo pa čekamo, šta? Dobro, pijemo i to. Ali doći će, 100%. Jo, ja ne sam pijem više. Dobro, da, onda idemo da pecamo. Ma dobro. Doći će, što? Pa ćemo krijući malo. Ja ću da vozim. Nego sam htio samo da kažem da je grehota što nije taj ribolovački list to... Lovi ribolov.
da bome, nisu uslikali to. Uzijemo redakciju Lova i Ribolova da uzme ovu fotografiju i objave veliki uspeh Šabana Šaulića. To da urade, to bi bilo zanimljivo i za njih, a normalno za mene bi za ceo život bilo nešto što bi... Ispoštujte čoveka koji peca 40 godina. Mislim da je njemu najvažnije što sam ja to vidio. Pre nego što ti izvedeš svoju pesmu, imam jednu najavu za nju, veoma specifično. Ovde smo pustili prošle nedelje jednog afroamerikanca, američkog državljanina, koji je pevao Miroslava Ilića u Čikagu. I umeđu vremenu smo našli još jedan njegov video koji je onako pozdrav za tebe, a i najava onoga što ćemo čuti. Ako ste saglasni, pogledajte. Da, naravno. Ćao, društvo. Pozdravi iz LA, ovo je Yunus, ovo je Max i ova pesma je za sve vas, ali specijalno za Šabana Šaulića. Noćas sam ti mnogo tužan, he, druže moj. Ne ljuti se što te opet ja pitam o njoj. Viđaš li mi staru bar, da je ista ko prije? Da li me pamti ili ne? Pričaj druže, pričaj druže, pričaj sve. Reci joj! Šabi! Bože! Viđeš li mi staro ljubo? Možda. Lepo, ajde hvala. Ajde da pošaljete ovom afroamerikancu spisak. Ima da mu pošaljemo sve. Ima da snimimo piratski koncert i da mu obdobne veze. Ne, ne, samo ovu pesmu. Boga bi ovaj Afrikanac bolje peo od naših nekih takmičara. Takmičara, tako je. Izvoli. Thank you.
staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj, druže, pričaj, druže, pričaj. Sjajno, Šaban je to što jeste i od večera smo ga promovisali u Maršala. Da, i bolji si od crnca, ti kažem. Da, ali ja bih voljela da mi otpevaš jednu pesmu. Ja? Da. Misliš da ima smisla u ovom društvu? Ne, naravno da ima. Nije sramota, vjerujem. Da ti kažem jednu stvar. I poraz je sastavni dio pobjede. Prihvatit ću to kao svoju devizu. Hajde ti. Hajde. Znamo da dobro pjeva. Ti si draga otišla od mene, ali srca nećeš nikad, nikad tako. Evo ti žiri. Da. Evo, sve troje. Izvini što nemamo ono dugme. Intoniranje. Pa nema, evo. Otišli smo gore. To je to. Hvala vam. Tri glasa. Bravo. Hvala, ja ću nastaviti da vežbam i da pevam redovno u ovoj emisiji. Samo ne bi bilo loše i po našu neku pesmu da naučiš. Jednu Harisovu i jednu moju. Pa ja tu tvoju znam, ovo što si ti pevao, nego mi glupo, stvarno nema smisla. Pa do. A Harijeve znam sve, pa znam i tvoje, znam i Anin. Pa dobro, onda je... Pa znam moje sve, pjesme, to nije problem. Ma ne pričam. A sad kaže, a ja mu vjerujem, majke. Sve znam. Pa idi, tvoje ne znam sve, ali znam 10 sigurno. Ja se znam 100%. Verujem što je. A reći ću mu ja da nauči i tvoje. Hoću, majke. Dobro, znači da vežbam, da se trudim, da radim i ima nade za mene. Ima. Gledamo rubriku Stigla me pošta, ako je to, okej? Hvala vam, divni ste, dođete opet. Krećemo od mesta broj 5. Hvala. Ivanovića, potez, malo se pohvalimo, heli to. Mesto broj 4, deco, ne drogama, ne alkoholu, ne nespavanju. Yeah.
će opet lobanja. Hop. Mesto broj 3. Fenomenalan barmen. Mesto broj 2. I na prvom mestu nemili događaj koji se desio ovom kolegi Ivanu Tešanoviću. Dobro veče i dobrodošli na stadion Crvene zvezde. Atmosfera je ovde... Upuši mi! Pobednički video je poslao Zoran Zaharijević iz Beograda i on je dobio Maserati sat. Moj brato, tetke, hvala Zozo. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcsivanom@prva.rs. Vreme je za druge reklame. Vi ostanite sa nama, mi vam opet dajemo predlog šta možete da uradite za vreme reklama. Da odgledaš 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Da kreneš da vrtiš kanale i da naletiš na neki film i zaboraviš da si gledao ovu emisiju. I onda da se posle pola sata setiš, ali kad vratiš, emisija je već pri kraju. I onda ipak odgledaš taj kraj, ali ti ništa nije jasno jer si propustio veći deo emisije. I onda vratiš na film koji si gledao pre toga, ali sad ti ni tamo ništa nije jasno. I onda kažeš jebati reklame i odeš da spavaš. Ostanite s nama. Ben Dana Štajdokar. I'm a man.
Sad je onaj najlepši deo emisije, a to je kraj. To je uvek najlepše i za goste, i za mene, i za publiku, posebno za direktora televizije. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Zaista vam želim puno uspeha i 29. novembra u Novom Sadu i 6. decembra u Beogradskoj areni. Unapred se radujem vašem zajedničkom koncertu. Mislim da će svi ljubitelji dobre muzike i dobrog pevanja uživati i niko neće razočaran izaći ni iz Pensa, ni iz Beogradske arene. Pored toga želim dobro zdravlje, budete nasmijani, veseli stalno i da se družimo još 100 puta u ovom studiju. Mi ćemo se u svakom slučaju družiti da bude maksimum. Tako je, apsolutno. Hvala vam što ste bili sa nama i večera sledećeg petka u 21.15, vrlo verovatno, na prvoj večer s Ivanom Ivanovićem. Laku noć! Hvala.